svetu pesme i stiha. Jelena Stanišić. U pesmi se sve može. Pesma je volšebno stvaranje svega što voliš. Čišćenje duše od svega što te muči. Biti ono što želiš, svući se go do kože. Neće ti biti hladno, mrasti, ništa ne može. Pahulje su obično poljupci voljenog bića. Pod vodom ćeš videti i kita, i detlića. U cvet se pretvoriš bez po muke i tako stigneš u voljene ruke. Ili biti zdravo bolestan, veselo skakati, u podzemlju živeti, o suncu pisati, izgubiti ljubav, ali je u zvezde okovati i voljenu dušu u leptira pretvoriti. Da, možeš sve biti, samo se ne smeš probuditi. Iako ti se desi da se probudiš, pokušaj ponovo zaspati.